Vređala klijente, objavljivala prepiske s radnicima. Svi skandali Dijane Dilajn. Dijana Dilajn ugasila je svoj modni brend i odselila se iz Srbije. A iako je popularnost stekla uspehom koji je ostvarila, desili su se i brojni skandali vezani za modnu dizajnerku. Jedan od većih skandala bio je nagradna igra na Instagram profilu Dilajn Giveaway, u kojoj je delila kodove koji su se mogli iskoristiti za haljine ili usluge u salonu. Kupci su dobijali duplu vrednost u određenim lokalima, što su mnogi iskoristili, a Dijana je prepisku s radnicima putem koje komentariše mušterije objavila javno. Najveću buru izazvala je dečija odeća sa natpisom "Lepša sam od tebe, ćoro", na što je Dijana odgovorila: "Ćorica je upućeno meni, a pri tome nisam ćorava, niti je iko u našoj okolini." Dijana je sada obavestila javnost o odluci da ugasi brend. "Trebalo bi da znate, Dilajn se gasi. Mesecima sam ovo planirala, ali nisam imala snage da vam kažem. Sada je došlo to vreme. Već je to. Dilajn više neće postojati u Srbiji trenutno. Postoje neke opcije za franšize. Što se tiče Dilajn Beauty-a, i to sam htela da ugasim, ali to se za sada neće desiti", navela je dizajnerka. Vređala klijente, objavljivala prepiske s radnicima. Svi skandali Dijane Dilajn. Dijana Dilajn ugasila je svoj modni brend i odselila se iz Srbije. A iako je popularnost stekla uspehom koji je ostvarila, desili su se i brojni skandali vezani za modnu dizajnerku. Jedan od većih skandala bio je nagradna igra na Instagram profilu Dilajn Giveaway, u kojoj je delila kodove koji su se mogli iskoristiti za haljine ili usluge u salonu. Kupci su dobijali duplu vrednost u određenim lokalima, što su mnogi iskoristili, a Dijana je prepisku s radnicima putem koje komentariše mušterije objavila javno. Najveću buru izazvala je dečija odeća sa natpisom "Lepša sam od tebe, ćoro", na što je Dijana odgovorila: "Ćorica je upućeno meni, a pri tome nisam ćorava, niti je iko u našoj okolini." Dijana je sada obavestila javnost o odluci da ugasi brend. "Trebalo bi da znate, Dilajn se gasi. Mesecima sam ovo planirala, ali nisam imala snage da vam kažem. Sada je došlo to vreme. Već je to. Dilajn više neće postojati u Srbiji trenutno. Postoje neke opcije za franšize. Što se tiče Dilajn Beauty-a, i to sam htela da ugasim, ali to se za sada neće desiti", navela je dizajnerka. Vređala klijente, objavljivala prepiske s radnicima. Svi skandali Dijane Dilajn. Dijana Dilajn ugasila je svoj modni brend i odselila se iz Srbije. A iako je popularnost stekla uspehom koji je ostvarila, desili su se i brojni skandali vezani za modnu dizajnerku. Jedan od većih skandala bio je nagradna igra na Instagram profilu Dilajn Giveaway, u kojoj je delila kodove koji su se mogli iskoristiti za haljine ili usluge u salonu. Kupci su dobijali duplu vrednost u određenim lokalima, što su mnogi iskoristili, a Dijana je prepisku s radnicima putem koje komentariše mušterije objavila javno. Najveću buru izazvala je dečija odeća sa natpisom "Lepša sam od tebe, ćoro", na što je Dijana odgovorila: "Ćorica je upućeno meni, a pri tome nisam ćorava, niti je iko u našoj okolini." Dijana je sada obavestila javnost o odluci da ugasi brend. "Trebalo bi da znate, Dilajn se gasi. Mesecima sam ovo planirala, ali nisam imala snage da vam kažem. Sada je došlo to vreme. Već je to. Dilajn više neće postojati u Srbiji trenutno. Postoje neke opcije za franšize. Što se tiče Dilajn Beauty-a, i to sam htela da ugasim, ali to se za sada neće desiti", navela je dizajnerka.